I pokušaj broj 1 da ga digne na zadnji. A treba je sad nastav dalje držati gas, ne bi uopće bio. Malo i bušina oko. Nije za očekivati. Ti to snimaš. Te upašćeš majmune, ja. Bruka se tu bok. Ajde koliko pa ovaj... Da, rekao si provozio. Eri ga u bokadnik, te užarite, da pa... Si bos sam, bos sam. Malo. Ne može. Može, sad nije. Nije ga dobro stigo. Nabi gasa, Ja sam volio da rokne na levo. Evo vidi, opet je pustio.